Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Iste na stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je, otići zar ne, lako je. Tada jedno je ako se ne slažu oko muzike ili filmova ili ako se prosto negotive. Ali ako dečko maltretira devojku samo zato što je Romkinja, on stvarno nije normalan. Stvarno je to radio? Pa ja nisam znao da je to baš, to je vrlo ozbiljna stvar. Kako nije? Potpuno si u pravu što će raskinula s njim. Samo meni je taj mali Aleksa bio sumnjiv još na samom početku. Jer on je toliko bio savršen da to nije bilo normalno. A jeste. A i onaj Aleksa što je bio ovde nije bio pravi Aleksa. Jer pravi Aleksa i puši, i pije, i varao me s Larom, i ne posti. Šta nam to ranije nisi rekla, bebo? A mi ga hvalim ovde, momo, sve vreme. Pa, da biste me puštali da izlazim s njim, a i da biste imali dobro mišljenje o njemu. Ali vi ste preterali. Mislim, stalno me pitate, gde ti Aleksa, šta radi Aleksa, kako je Aleksa? Mislim, stvarno. Stvarno, ti si stvarno preterala, non stop si pitala. Nije, momo, samo mi se čini da je dečko fin, finu majku ima. Uostalo, bebo, naći ćeš sigurno nekog boljeg od Alekse. Polako, molim te, ljubice, ne mora da žuri. Dobro, nisam ni rekla da žuri. Ima vremena, nek završi školu, nek upiše fakultet, nek završi fakultet, nek se zaposli. Se uda, a onda nek nađe dečka. Jo, momo, šta pričaš? Kakav ti to redosled? Pa, figurativno. A dobro, jeste. Ali, hajde mi sad da zaboravimo Aleksu, on je za nas prošlost. Ko je bre taj Aleksa? Ja već zaboravio ko je. Evo i ja sam tu blizu da zaboravim. Ajde, idem ja da učim sutra za školu. Ajde, ćao. Čekaju te palačinke večeras. Sa džem. Sa džemom. Znaš šta, da mi je neko rekao da ću ovo jednom da izgovorim, ne bi mu verovala. Izgleda ipak da je tvoj paša bio u pravu. Šta sam ti ja rekao? Ljudina je to. Bez infarkta. Ma nemoj, a ti kad skačeš u dalj, ljudi misle da skačeš u vis. Ne pričaj, Egi, radi dalo, radi. Bog. Daj, si ti crkao, a? Ima da trčiš dok ti majica ne pobedi, jasno? Daj, intelektualac, kako ide, a? Daj, ajde, vidi, lijepo vidite samo na televiziji, a travu u rizli. Ajde, gledaj mene. Ovako, daj ga u vidu, gledaj. Ajde, daj, smeta ti pamet, a? A vama ne smeta ili... Si bez obraza, slušaj, još 15 sklekova da mi uradiš jedan za drugim, brzo! Ja da sam stvarno pametan, čutao bih. Drči tamo! Ne vjerujem te, uzmem tu prosobnih, razumem ti, ne mi kaži, glavu je jedan, ajde! Ajmo svi napolje, ajde, brzo! Šta
Evo, brate, kada pa što nisi došao do kraja časa, sigurno je lažno uzbog. Šta radiš? Procedura je procedura, ekipa samo što nije stigla da traži bombu. Ajde, nemoj se mučete to, bre. Nemoj da mislite da ste se izvukli. Ajde, ratnici, bre. Ajde, sljedeći čas, počinjemo sve iz početka. E, ti je bada. Kad mi ovako prekine čas, meni... Ajde, ustati. Žao mi je što nije prava bomba, razumeš? Sve ode. Ajde, debeli. E, jel se zna ko je dojavio bombu ili neko gore od ovih sa četvrte? Brate, pa da se zna, ne bi se zvalo anonimna dojava. Ma to je sigurno Raša dojavio. Aha. Bilo ga samota što je fizički inferioran, ono su na mene. Ne lupaj, sad ću ti oborim ruku, razvalit ću ti. A, vidjet će mi. Uđom, to što ti pitam nešto. Je li nas dvoje i dalje ne pričamo? Pa to ko ti je rekao sam da znaš da te je slagao. A i svi dobro znamo kakva je ona. E, Aleksa, možda bi bilo najbolje da je malo ostaviš na miru. Neće ti mi kaže, bre, ti jasno? Zbog tebe smo i raskinuli. Zbog mene ste raskinuli. Da, zbog tebe. Ne, Aleksa, zbog tebe ste raskinuli. Malo si suviše forsirao. Znaš šta znači forsirati nekoga? Ali, bre, nećeš ti meni da kažeš koliko ću ja da forsiram. Ima da forsiram koliko budem hteo, ti jasno? Šta da reći, možda neku unci zaganja kletvu da mi baciš, šta? Ja vidiš njima za tebe. 20 kinti. A jedi. Ajde, ide časti se, pojedi nešto. Koji si ti kreten? Dobro, evo smatraj da si od ovoga trenutka Aleksa proklet, eto. Nemoj. Ajde, beži, prvo, dobar. Pa dobro, izgleda da kletva deluje. Nije mi ništa. Bebo, vidi, Anja i ja smo razmišljali, moramo nešto ti kažem. Bebo, izvini, možeš li sekund, samo te pitam nešto? Samo, nemoj ponovo da vičeš na mene. Neću, izvini, baš sam ispokretan, možda pogledam. Jel mogu ja neki sok da uzmem? Da, da, ajde, sok. E, hvala, Zeko. Ti si htjela da mi se povriš kao prijatelju, je onako drago i... Ma, nema veze. Mislim, ja našla tebi da pričam za Aleksu, a ti si prvi shvatio kakav je. Evo, i opet ga pominješ. Jeste. Izvini, molim te. Što si teo da me pitaš? Pa, znaš, ona pesma tvoja, ono, Moje dečkove, mnogo mi se svidala. Stvarno? Pa da, hteo sam da napravim muziku na nju i da je prijavim za neki konkurs autorskih bendova. Kakav konkurs? Ma, 202 nešto organizuje, neki demo masters, pa sam mislio sa Frkom da se prijavim, da uradim pesmu i ti bi bila potpisana kao autor teksta. Ako bude nešto od toga, nagradu bismo delili 50-50, a? Ma dobro, nebitno. Može, stvarno super. Hvala ti. Ništa. Ne znam šta je to snađao, stvarno. Mislim, od osnovne škole išli smo zajedno u odeljenje. Nije me podnosila. Ne znam, iz svakog muškarca u mom životu ona je htjela da otme. Znači, prvo brata, ne pričam sa njim tada, najboljeg druga, dečka, i svi padnu na nju, ne znam kako. I evo sad Zeka, stvarno ne razumem zašto. Verujem da će i tebe da startuje. Pazi, što se nađe tiče, to što si rekla da ste sušte suprotnosti. Mislim da to nema veze ni sa čim, jer evo, ti i ja nemamo apsolutno nikakvih dodirnih tačaka, savršeno se družimo, je li tako? A što se Zeke tiče, pa viš koliko ovo sve sa bebom njega pogađa. Ne znam, mislim da nalazi, on nađe neku vrstu utehe. Kako utehu sa Nađom, nemam pojma, ali... Eto. Ne znam samo zašto baš Nađe. Pa našla se. Ej, ćao! Tamara, da li si to bez cigarete? Da, da. Ej, čoveče, konačno provaljujem da ti možeš i da mirišaš. Koliko je čudno disati normalno. E, danas sam potrčala za autobus i zavisla te.
Nisam se ugušila. O, Sopa, i ti si tu. Ne sviđaš mi se danas. Mislim da imaš više kleukocita. Pa šta savjetujete, doktorka? Da odmah kupim parcelu ili... Ništa, idem odmah da rezerviš. Nemoj da ideš. Moram. Čujem da je ogromna gužva na groblju. Tamara, mi se čujemo, devojke... Vidimo se. Zdravo. Bože, koji lik. Tamara, što se ti više ne smuvaš s ovim solom, a? A realno, muvate se već mjesec dana. Ne muvamo se, mi smo prijatelji. Srećice, muško-žensko prijateljstvo ne postoji. To ti je danas nešto kao... urbana legenda. E, to što ga vas dve nemate, to ne znači da ne postoji. U ostalom, nije moj tip. Ma, mislite šta hoćete. Mislimo isto što i ti, samo ti to ne želiš da priznaš. Dobro, i da ga ti zaista gledaš kao druga, da li ti je palo na pamet kako on tebe gleda i zašto se druži s tobom uopšte? Kako to misliš? Pazi, možda on ne gleda na to kao na prijateljstvo. Meni to izgleda ovako. Ti ga zavlačiš, on je jadan, čeka, pati, dok ti se ne osvestiš gde si, šta se događa oko tebe. Nema šanse. Ma nisam njegov tip. A i dve godine mlađi od mene. Ljudi, on se gadi rukovanja i poljubca u obraz, kamo li nešto drugo. To je zato što je nesiguran i plaši se odbijanja. Moja stručna dijagnoza je da vas dvoje morate da raščistite vaš odnos, inače će to prijateljstvo da vam pati. Mahovine su neka vrsta simbioze, algi i pečoraka. Algi? Alga. Pa nisi me slušao, ispravila sam se, nisi slušao predavanje. Znači, liševi su simbioza, gljiva i algi. Da, algi. Da. To. To sam mislila. Aleksa, zašto mi si učio? Pa ono, nemam pojma. Ranije je bilo kod vas, dobar dan, profesorka, i odmah pet. Mislim, ne kapiram od kada je vaš predmet postao sad nešto bitan i ozbiljan sad. Pa od kad sam ja ozbiljna, Aleksa. I šta sad da radim s tobom? Ništa? Šta ti je s licem? Šta? Mislim, kakvi su to liše? A, to. O, ima, imam električni brijač gajbi, pa sam se brio i nešto se pokvarilo i... Ništa, kec. Pa mogu sledeći čas, prostorka, molim vas. Ajde, bando! Evakuacija. Opet bomba. Mislim da to stvarno nema smisla. Mislim, dokle bomba. Nije moglo pre 5 minuta da se dojavi dok nisam dobio keca. Samo da nađem ko je to, da ima lične da veze. Sad je vede da ću krenjom da ga radim. Izgleda da te poterao maler, Aleksa. Brš, odi vas i držao. Neće to da? Jok, ja ću, ajde, držaj me da vas se brojiš blesa. Ajde, moj da sama duša, ajde bre, ajde. Radi nešto, majko. Drž ruka. Ajde! Pa ljudi! Ne, ovako više ne ide. Svi znamo da su dojave laže. A samo da shvataju na tehnikalima. Šta ćeš, propisi su propisi. Svaka dojave za bombu morat će da se provere. Pa neće, bre, ni ovi ljudi iz policije više dolaze bamba dava. A trebalo bi nekako da im ogadimo stvar. Pa znam ja kako ću da im ogadim stvar. Ma šiknem jednu bombu, diš kako će se iznenati. Zbog vas bi ponovo uveli smrtnu kaznu. No, stvarno, uzbilji se. Treba smisliti nešto suptilnije, nešto što... bi bilo i poučno, a opet... A možda vaša ideja ušte nije tako loša? Pa, te je loša. Pod uslovom, naravno, da je malo modifikujemo. Šta da fikujemo? Pod jedan, nema prave bombe, naravno. Pazite. Imam plan. Matori, ti možda brže trčiš i treniraš fudbalicu, ali u propadanjima sam te razvalio.
Brate, Rašo, ko si ti ložana, pa tek je izjednačeno. Umeš ti ovo? A? Evo ga. Koordinacija pokreta nula. E, vi stvarno niste normalni. A dobro, zato mi voliš, jel da? Aha. I evo ga, čovek koji je probao tamo gde niko nije. Čovek koga su sekunde delile od cilja. Čovek koji može da kaže, ja sam bebin bivši, a sam Ana. Pa zato sam ja vidio golu ribu uživo, a vi samo u prnićima. Molim, pa li imam devojku? O, izvini, šta si video? Porničar. E, a što ideš? Mogu bre više da blejim s ovim debilima, jer samo da me neko vidi snima, znači ne tanja pa da mi na pamet. Pa idi! Niko te ne zadržava, da znaš, idi, eto, slobodno. Molim, čuješ ti sebe, devojko, šta pričaš? Češ da te podsjetim šta si bila pre nego što smo počele da se družimo. Alo bre, ja sam od tebe napravila to što jesi, napravila sam te, naučila sam te da izlaziš, da se oblačiš, da biraš frajere. Šta mi se sad tu gubiš, šta je bilo, šta ti nije jasno, šta se pućiš? Alo bre, spusti se na zemlju, podsjeti se ko si. Laro, ne trebaš mi više, jel znaš? Ti si odvratna. Samo da znaš, ja sam bila tu dok je bio Aleksa, dok su bili svi ostali problemi. E pa sad, idi. Ti si obična jadnica. Totalno promašena investicija. Ja, ne trebaš mi više, ne treba mi tako prijateljstvo. Moram da ću vam. Šta hoćeš sad ti? Oj. Šta je bila? Jesi ti pričala nešto sa bebom? Molim. Ti stvarno misliš da bih ja išla okolo i da bi se hvalila kako sam si spalila, jeli? Pa nemam pojma, kapiram, htjela si ranije da nas rasturiš, pa... Iskreno, žao mi je što se glupača izvukla, za razliku od mene. Dobro. Sutra ne idemo na prva dva časa, vodim te na predavanje u observatoriju. Jeli, a kakvo predavanje? O egzobiologiji. Dolazi doktor Štrbac. Biće fantastično, veruj mi. Dobro, ako ti tako kažeš. Važi, vidimo se sutra. Sovo, dobro veče. Dobro veče, profesorka. Oj, htela sam da te pitam. Šta smo mi? Pazi, to je jedno od večnih filozofskih pitanja. Ljudi kao organski roboti sa ugrađenom inteligencijom, ljudi kao subjekti u objektivno saznatljivom svetu... Mislila sam mi. Ti i ja. Čujemo se i viđemo se svaki dan. Super nam je kad smo zajedno. Gotivimo se uprkos očiglednim manama onog drugog. Pa jel misliš da između nas postoji nešto? Nešto... Nešto. Ljubavno? Pa tako nešto. Pazi, Tamara, ti znaš da te ja obožavam, ali... Znao bih da sam zaljubljen jer prosto... Pa ti znaš da devojke i ja ne idemo zajedno. Mislim, to ne znači da muškarci i ja idemo zajedno, to definitivno ne. Samo... Kada gledam devojku kao devojku, a ne samo kao osobu, bude mi neprijatno u njenom prisustvu. Mislim, izvini ako sam ti ikad dao povoda da misliš, mada mislim da ti nisam dao povoda. Ma nisam ja zaljubljena u tebe, šta ti je? Nego, Milena i Jana mi napunile glavu, pa sam mislila, ako smo ovako dobri kao prijatelji, da bismo bili dobar par. Izvoli. Zeko, moram da pričam s tobom nešto. Izvini, ove, ajme sačekaj se para, molim. Alo, bre, burazeru, pa tu mi... Ova je jak na kretenu jedna. Viš te dobra, a... Od uvek sam te ovako. Nađa mi kupila. Imaću istu takvu kad porastam se. Nećeš, preskupaj. Viš te dobra.
Mnogo mi dobro s tebi. Reci, Burazir, šta je, ajde. Wow! Kako je strast. Ej, slušaj, znaš ono što smo pričali? Hoću. Šta hoćeš? Pa da živimo zajedno. Ti si mi je pitala da se uselim, ja? Vidiš, ja i zaboravila na to. Pa ponuda više ne važi. Jeli? A zašto? Prvo, zato što ti je trebalo 100 godina da razmisliš, drugo, zato što sam uvidela da si u pravu i treće, zato što nam je bolje ovako. Ti sa mamom i batom, a ja sama u velikom, lepom stanu. Sad ću da ga krečim i... Šta naučnici rade kad hoće da dokažu nešto? Naprave eksperiment, ali tako? Dobro, to stoji, ali kakvim eksperimentom ja da pokažem da li smo Tamara i ja jedno za drugo? Poljubi. O, ne mogu. Možeš. Ti nisi normalan. Pa poljubac je... Mikrobiološki holokaust, znam. Znam. A čovječe, to je jedini način da dokažeš sebi da li ti se sviđa ili ne. Ne mogu. Pa možeš. Ne mogu. Možeš. Ne mogu. Moraš, bre! Ubiću Tamaru što mi je ubacila ovu deju u glavu. Zekane, gde si, bre? Jeli, jel ima svirke? Malo. To, bendovi. Ima, ostavili smo neki bend, pet. Sviramo. Ma nemoj, ikakav sam ja bend, imao, kad bi ti znao. Ali to je davno bilo. A šta ti radi onaj burazir, blentavi? Pa ništa, eno ga u kafiću tamo, tako. Neka, vodi računa u kafiću, možda se navučeš na piće. Mihajlo! Gde si ti, Mihajlo? Izvini, mokre su mi ruke, ja te ljubim. Pa od leta ste nisam videla. Pa nikako da navratim, šta ću. A znaš da te deda Sava pominjao pre neki dan? Stvarno. Kaže, gde Zeka pije vodicu? Šta god to značilo. Da, pozdravite ga puno. Voleću, hvala. Samo mi reci, kako ti je majka sad? Pa, bolje, bolje. Hvala Bogu. Je li Teodora tamo? Jeste, beba je tamo. Sobit. Debi. Ajde, ajde. I dođite za do pola sata oboje da večerate. Pa, žurim, čekam, ovo, vidjet ću stvarno. Ajde, ajde, nema, vidjet ću. Šta sam stavljao ja gibanicu da se peče bez veze, ajde. Baš zlatan dečko ovaj, Mihajlo. Jeste. Divan. Ali vidiš, on kaže Teodora, a mi ga ispravljamo beba. Pazi ovo. Možda smo mi na putu da ostanemo bez bebe. A možda smo zapravo na putu da dobijemo jednu odrasliju Teodoru. Možda. Oj, Zeko, ne znam gde sam je stavila. Mislim da je bilo napisano na belom, običnom papiru. Pa ne znam, mislim, pogledaj u svesti srpskog. Poslednji put si čitala na srpskom. Jo, jeste, kako se toga ranije nisam setila. Sigurno na srpskom. Izvini, Zeko, molim te, mnogo sam nešto zbunjena. Ne, evo je. Jel to? Da, tu je napisano. Bebo, sve okej, a? Jeste, što? Mislim, tu je sveska. Dobro sam ja, Zeko. Ma dobro, okej to, nego nešto si mi nervozna. Mislim, to nije uobičajeno za tebe, nisam navikao da te gledam tako. Ali dobro, mi se u poslednje vreme ni ne družimo nešto, pa... Pa... Dobro ti je ta jakna. A, pa to mi... Nađe mi je to kupila. Super je. Ma da, ja sam takva zbog Alekse. Pa mislim, zato što... I zbog Nađe, i zbog tebe, i... Mislim, ne viđamo se to, kapiraš? Pa jeste, da, ne viđamo se. Pa ništa, ovo je super. Ja ću da uradim muziku, pa ću ti poslati pesmu, čisto da čuješ prema što pošaljem na konkurs, da vidim da li ti se dopada. Važi. Eto, hvala ti puno. Ti ćeš već da ideš, mislim. Nisi ni ostao na večeri, ni sok popio. Pa ne, mislim, hvala ti puno, stvarno, žurim, treba da se idem s Nađom.
Pa da, ništa, vidimo se. Dobro. Ćao, hvala ti puno. Ništa, hoćeš da ti ispratim? Ma, neka, nema potrebe. Ljudi, požurite, zakasnit ćemo na prvi čas kod Arsića, ajde! E, bebo, si ti dobro, nešto ti se učutala? Ma ne znam, loše spavam ovih dana, sanjam neke gluposti, nemam pojma. E, ja ostajem. Ena ga strahi. Ćao! E, ćao, ćao. Ej, pa gde si ti? Što se ne javljaš? Mislim, šibnila bih ti ja neki SMS, ali nisam imala kredita. A i na Fejsu sam te tražila. Nemaš profil? Ej, čao, mala. Otkud ti? Zar nisi u školi? Pa, recimo da sam danas oslobođena nastave. Zato ću da stojim ovde, da naručujem pića, sve dok ne nađeš nekog da te zameni. Pa nemoj trošiš kintu ovde, Đerš. Pa niću ja, ti ćeš. Mislim, ako ćeš treba da ti pravim društvo ceo dan, onda moraš i da platiš. A za ti svesna kako je zvučalo to što si sad rekla? Pa dobro, mislim, nije baš damski, ali šta sad? Mislim, kad već ne mogu da ti izvučem odavde. Aj, možda mi daš neki sokić, a? Pa je li moguće da nemaš profil? Ja sam te tražila i tražila i nadimak i Strahinja Strala Ilić i Strala Ilić i Strahinja Ilić, vaterpolista i sve sam to ukucala i ništa mi nije izašlo. Nemoguće. Nemam, ne stižem od treninga. Vidite, vrlo često to je insistiranje na naturalizmu. Kakav turizam, profesore, bomba je postavljena. Kakva bomba, Milkana, o čemu pričate? To ne jedna, više njih oko škole. Sad se javio manijak. Ne, čekajte, molim vas, samo daljinski upravljač. Bez panike, molim vas. Bez panike, sedi dole i slušaj ovam upustva. Pod jedan, da se pokupe ovi mobilisani telefoni, jer ko zna na kojoj je frekvenciji ludak, razumeš? Po dva, ti ću rade skineš naočare i sa belim zubanom i se kerebečne. To sve privlači refleksije, to profesor. U redu, pretpostavljam, nema izlaženja iz učionice, ali tako? Što, nek izađu dole. A ne, sađu dole. Ni iz učionice, ni iz klupe. Ostanite mirni i neka neko pokupi mobilne telefone. I ponašajte se u skladu sa vanrednom situacijom. Profesore, nastavite. U redu, Milkane. Pokupite mobilne telefone, moramo da postupimo ovako. Ponavljam, samo bez panike, razumeš ti, sve je pod kontrolom. Zatvaraj prozor, nemoj da mi neko viri slučajno. Bomba je locirana, rade ekipe na njoj. Kako ide, profesor, a? Dobro, obišao sam vam učionice, ulazimo u drugu fazu, svako drži svoje. Nije se tresu, a? Slušaj, oni moji imaju časa kijača. Precrkli su. Nas su našli. Pa ne, šta su oni za nas? Mači i bronhitis, bre. Ili, dok ćemo da ih držimo, a? Razmislimo. Konačno si našao vremeni za svoju devojku. Ej, Miljana, ali mogu ja sa tebi predložen živimo zajedno, a? Priznajem, znaš da prepoznam si malo kad si me ti to pitala, zato što... Znaš, bio sam u fazonu, šta će ti propalica, bre? Ne idu kelner i profesorka. Ali sad znam da sa tobom jedino mogu i hoću se promenim, bre. Ne mogu više da živim sa Zorkom i delim sobu sa burazerom, bre. Šta ti misliš? Kako ti ono kažeš? Razmisliću. A ja sad idem u svoj veliki, lepi stan, u kom živim samo, i čekam te da dođeš. Što mi nisi odgovario na poruku? Ja... telefon.
mi je upao nešto u vodu na treningu, nešto. I onda su mi se svi brojevi, znači, nemam ni jedan više broj u telefonu. Mislim, kako ti je upao u vodu, pa ne možeš u gaćice da ga nosiš? Bilo je dobro predavanje. Anja, ni ti u školu, a? Sova, moj drugar. Ćao, Sova. Ćao. A rekao sam ti, doktor Štrbac je car. Samo ne znam kako ću s ovim mojim profesorom Arsićem da izađem na kraj. Pa, dojavi bombu. To moji ovi uvek rade. Mogu? Da, Sovo, priznajem, ispala sam glupa juče. Ma nisam ni mislila da može da bude nešto između nas, nego Milena i Ana me nagovorile i... ja... Eto vidiš. A zamisli da ovo moramo da radimo svaki dan. Što se mene tiče, ovo je kraj dokaza. Ti i ja smo samo prijatelji. A vidjet ćeš da će to naše prijateljstvo da traje duže od pola brakova ljudi koje znamo. Pa i naših. Da. Ajde. Ajde. Čovječe, što me nisi javio da nećeš doći, ja te čekam ovdje. Dobro. Dobro, ajde. Ne javi se. Ajde. Ćao. Anja, ja sad stvarno moram da imam utakmicu večeras. Moram da se pripremim. Da se odmorim. Ja sam ti dosadna. Ma ne. Ti si mi dosadna, nego moram da idem. Mislila sam da ti se sviđa. Ti me zavlačiš, zoveš me na kafe, da izađemo. Čekaj. Zapravo ti mene zoveš na kafe. Pa ti nemoj da dođeš ako nećeš. Molim vas da ostanete smireni. Policija je već tu, bit će sve u redu, naravno. Verovatno je reč o još jednoj lažnoj dojavi. Nego da mi budemo konstruktivni i da uradimo jedan pismeni zadatak. Razredni, ja ne želim da moje poslednje reči ostanu na papiru. Anđela, molim vas, bit će sve u redu. Ovo je samo jedna neprijatna situacija. Mi ne znamo koliko će sve ovo da traje, tako da prekratimo vreme jednim pismenim zadatkom. Čekajte, šta je sa tema? Testament, ja bih umla. Kisiću, ne budite morbidni, nego sa gospodinom Soldatović podelite vežbanke. Tomić, Adžić, katedra u poziciju za pismene. Izvolite. I zašto je ovako teško? U svim časopisima piše, ako nađeš slatkog dečka, odmah ga startuj. Momci, cene sam uverene devojke. I ako te gleda u oči, značiš da želi nešto više. I zašto me gledaš u oči ako ne želiš ništa od mene? Pa ne znam. Pa ja stvarno ne znam gde da te gledam. Pa ja sve ljude gledam u oči. Anja, nemoj da plačeš, molim. Kako da ne plačem? Pa mislila sam da ćeš ti biti prvi dečko sa kojim ću se poljubiti. Ali ne, Strahinja Ilić. Voli manekenke. Šta će ti ovakva rugoba? E, ma nisi rugoba. Šta ti je? Pa vidi mene. Pa ni ja nisam ništa posebno. Ej, lepa si. I zabavna si. Svako bi te poželeo, ej. Osim tebe. Kako sam, nikad me niko neće ni poljubiti. Ajde, idi. Idi da te ne blamiram tako ružno. Dovoljno dobro da se lepo. Aj, dobro se ljubiš za nekog kome je prvi put. Pa da, znaš, ja sam vežbala zato što u tom časopisu piše ako, ne znam, da se ljubiš, uzmeš ogledalo i onda zamisliš da je neko drugi ogledalo i onda tako vežbaš. Ljubiš se sa tim nekim. Blesica mala. Da. Gde si neki? Gde mi je viski? U stvari ne, daćeš mi čašu vode i ako imaš nešto za glavu, ubit će. A šta ti je, bre? Beo si ko Kasper, brete. Ko? Ja,
ovi današnji klinici, bre. Niko ne gleda crtači, sve gledate porniće, bre. Daj, bre, ti pusti mi sad porniće, bre. Ti viš da mi je neki maler proganja, ne mogu da ga sad povesem. Znaš ovo? Što je, bre, ovo? Šlag, brate, pa gledaj šta si mi napravio, čoveče. Si ti lud, ja imam sad čas kod kirče, bre. Ja, čoveče. Ne moram da odgovaram sada. Pa daj, bre, vidi, pa još sam slupao Kevi kola. Aj, dobro, nisam poginuo. Brate, kad okreneš, to nije maler nego sreće. Znaš, mogo si da pogineš. Šta si? Ja sam, bre, mogo da poginem. Ko je sad? Da. Vuković, da. Šta se smijete, bre? Šta se ovo desilo upravo? Bila je u pravu Viktorija za sve što je rekla. Jako. Ne ti, bre. Kod raskrsnice, a? Dobro, eto. Dobro, dobro, ajde. Ajde, bre. Stigli majstri. Ništa, izvini i zaboravi. I ovo i za sreću. Vidimo se. Pazi kad prelaziš ulicu, brate. Gde si ti krenuo, maći, a? Nema nastave danas, šta je s tobom? Dobar dan. Imamo dojavu o bombi. Dobro. Pa jesu si otišli kući ili nema škole uopšte? Takvu informaciju ne mogu ti dam nikako. A ili nekog u školi? Kažem, takvu informaciju ne možeš da dobiješ od nas. Joj, profesor, ja treba danas fiziku da odgovaram, a neću. Aj, mene sunce da obasi, a? Šta sam ja rekao za taj prozor gore, a? Nemoj da ti ja dođem, da makni zavesu! Pa, ljudi! Ajde, nemoj sediš dokon, nego da odeš da kupiš dva bureka za meni, profesor. Ajde! Ja da vam idem po bureka. Ajde, ko će? Ajde, ajde, kaži Merimi da ću Vegiju znao. Ajde. Dobro. Eto meni. Da se posvišam, znaš? Obavezno ožedim, profesore, kad vidim sunđeru. Šti jedno, imam, evo, ne otvore. Ne, neću, hladno je, nemoj. Sviš, što ti, uopšte, što ti razgovaraš, komuniciraš s neprijateljem? Zna kad pitam, a šta ja mu kažem? Čim dođe, donese burek, odmah ga oteraj. Odmah ga, teraj. Je li ima još neko da nije predao vežbanku? Nešto mi se dugo zadržao ovaj Mati, a? Šta, ako ne donese taj burek, ušišeću ga kosilicom. Možda zapalimo po jednu, a? Daj mi, nervozan sam. Evo ovaj burek. Da! Nikakve bombe, smirite se, molim vas. Sve smo izmislili u nastavničkoj kancelariji, samo smo hteli da vas malo podučimo kako je to igrati se tuđim strahovima. Ali ja jednostavno nisam znao da stvar može ovako da se otme kontroli. Ne znam da li je te čovjek normalan. Izvinjavam se, ali zaista nisam znao da će ovo da ode ovoliko daleko. A sad vam nije bilo smešno, a? Drugo, tri. Maci, podeli. Kvarac si, bre, profesore, nisam znao da i ti umeš, da? Dobro, Milkane, je li bilo potrebe da onoliko preterujete se na pucnje? Što? Pa mnogo je bilo. Ma kakve? Sve je to u vaspitne svrhe, moj profesore, ja vam kažem. Matori, jesi vidio šta su nam uradili, mogli smo srčku da dobijamo. E, zentaro, jel? Dobio sam ga. Dobro, posti, gde je Viktorija? Viki. E, Viki, dušo, stani, molim. Šta hoćeš, Aleksa? Stani, Viki. Skidaj ovu kletvu sa mene kako znaš i umeš, molim te, neću te više prozivati nikad majke. Kako kletvu? Pa... Ko? I samo ponavljaj za mnom. Ja, Viktorija, skidam kletvu sa Aleksa.
Skidam kletvu sa Alekse. Ovo uradi. Volim. E, nema više kletve! Čitim da se umije. Halo, halo, tita Dunja, ja sam. Neće večeras i oca doći na sekciju mladih ovih botaničara, šlognuo mi se malo. Jeste, prijatno. Ne može nam niko ništa. Tiše, pričo već. Dobre, ste bolje gleda. Ne znam kako je zna bomba kad je ni nema. Ala! E, Zeko, htjela sam samo da ti se zahvalim, zato što si iskočio da me zaštitiš. Ti ne možeš da... Ništa, mislim, to je instant. Bila sam i tu najbliža. Znači, jel možda veruješ šta su nam uradili ovi kriteri? Ne mogu. E, imamo lude profesore, cijela škola je luda. O, bebo, čao, nisam te ni primetila. Ćao. Znači, sedim dole i razmišljam, pa dobro, jer mora da odleti škola u vazduh kad sam ja došla da polažem ispit. Strašno. Baksos, užas. E, znaš šta su nam uradili? Pazi, čovjek nam je ladno dao da radimo sastav. Ozbiljno. Da, pisali smo slobodnu temu. O, slobodnu temu, pa strašno. E, Zeko, ajmo negdje, ajmo na kafu, ono da se skuliramo, opustimo i tako. Ajde. Ćao, mala. Vidimo se, bebo. Ćao, Zeko. E, ti ko? A? Se ložim na Zeku. Stvarno, hoće da se vidimo, bebo! E, ovog puta ću prihvatiti. Mm-hmm. Aha, da, da. A ti stalo nešto me pitaš? Ništa. Ti pokazuješ što me ide. Ogadimo stvari. Što te crka, hajmo ponovno. Evo, duriš kod da što? Kad jave za bombu, morat će da se provere. Jave to, jave to, jave. Če mi otišlo jave. Mogu, mogu od pre 5 minuta prvo što sam dobio keca. Ja jedino ovako mogu. Mogu previše da brejim sa ovim debilima, mislim, da mi je logoped izginuo od posle. Mislim, ti znaš da ja i devojke ne idemo zajedno. Mislim, to ne znači da ja i muškarci ne idemo zajedno. To sigurno ne. Nisam gej! Evo! Nisam gej! Vlado, prizgav! Nisam kopao! Ja, o! Odećeš? Odećeš ti. Smidaš? Dobar. Aha, ja sam tu. Ćao. Čekaj, pa. Bože, bro. Ovo je bilo glavno. Kako dobro? A, Anđela, više nikada neću baciti čini. Dođe. Drugo od dva. Maci. Podijeli. Zdaj nisi u školi? Recimo da sam danas... Ima neki malar, me juri danima, nema.